Dobar dan, dobri ljudi. Juče je bila jedna golema slava, prepodobna mati Paraskeva ili ti u narod poznata kao Sveta Petka. Svima koji slave, srećena slava, želim im zdravlje i unuci. I sad će ti ide jedna priča, već sam je pričao, ali možda se ponovi uvek, ima i zašto. I na ovaj lepi svet postoje mnoge vere, što bi se reklo, more, celo more, a u suštini je sve isto. Sve isto, samo malo drugčije ispričano, ali suština je ista i treba da je ista, jer tako želi on. Pa kaže, siromašan čovjek upita Budu, zašto sam toliko siromašan, a Buda će? Jer još uvek nisi naučio da daješ. Pogleda ga siromašan pa će, kako mogu da dajem kad nemam ništa? A Buda će, ti imaš nekoliko stvari. Lice kojim možeš da daš osmeh, usta kojima možeš da daš mudrost i utehu drugima, srce koje možeš da otvoriš za druge, oči kojima možeš da posmatraš dobro u drugima, telo koje možeš da upotrebiš da pomogneš drugima. Zaključak. Mi zapravo uopšte nismo siromašni. Pravo siromaštvo je siromaštvo duha. I još jedna kratka pričica. Sreli se mali princ i mali prosjek i pita mali princ malog prosjeka, šta ćeš ti tu? Pa prosim. A zašto prosiš? Zato što nemam. Pa što nešto ne radiš? Pa radim, prosim. Pozdrav za najlepšu vaspitačicu. Vi slušate emisiju Cirkusem na Turbo Folk kanal, Jarak, Jarugu, Rov, Rovče, Jendek, Šanac, Brazdu, Tranšeu, koju još uvijek možda nađete na 1123. stranu u popularnu enciklopediju. Regionalni radio Belami, pomeramo među iz dan u dan. Direktor i glavni odgovorni urednik, gospodin Vidosav Vitko Radomirović. Don velemajstor, vrhovni komandant svemirske armije raspevanih belih anđela i glavni na nebesku kapiju, Miki Bukovac. Ćao, pozdrav Miki u Bukovcu od mene. Miki, veliki pozdrav za vas, televiziju Belami. Ja sam Mija Kulić, da bi cirkus mogo da cirkus liši, da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli. Original GM, GM plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grand i Konstantinov konak na Vinik i akcija. Svaki dan gotov ručak za samo 150 dinara. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Banetovu vreću, Bane Komerc, u Kumarevo, odmah pored Leskovac, da nema više živci kidanje i tablete gutanje, oni imaju komplecija za zidanje, Pešić Invest, za svi dimnjaci, zapušeni i zapušteni, godinama ne pipnuti, i novi i stari, tu su Niški mašinski odžačari, Rotoklin, da vam život, mislim seks, bude još bolji i da se više puta ponovi, tu je za vas seksi shop Vaši snovi. U restoran Prestiž u Leskovac. Apetit će odmah da vam skoči jer se tamo jede duplo i sa usta i sa oči. Braća suptilne milicajci i sestre puptilne milicajke. Dobro, policajci, policaj. Radar efendi, radar hanume. Što bi rekao deda Stavra Ciceron, a i kamermani. Svetski priznati najpoznat milicajcolog, policajcolog, žandarolog, žacolog, pandorolog, pajkanolog, cajkanolog, murkanolog, manušolog, drotolog, karabinjerolog, inače stari, prastari, pra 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 Rankovićevac i pra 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 Krcunaš, pra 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 pa opra opra dobro. Ljubitelj ljubima, zaljubljenik i popaljenik, strastvenik, obožavalac, simpatizer, navijač, fanatičan, fan, na crvenu i roznu, oznu, udbu, debe, ciju, biju, KGB, kogabe, štazi, mosa, dosad, mi, šes.
mi 6.666.666 ovce i ćurani, guski i guzani, peradi i dlaka, ljuskari i kreljustari, pusuk, mizavci i ljigavci. Što kažete da stavra? Neurotičar gradi kule u vazduh, ludak se u njih useljava, a psihijatar naplaćuje stanarinu. Svi pravi gurmane odme ima da guna dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči nosi za gušu u navalina. Gazda Novica sa dva sina i deda Zoran, nema da va četka vara najbolje. Logos farbara, sve za gradnju kupite u Logos radnju, buši i seku tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu, svaku firma Dijamant vredi da se uštedi. Neka deo svetlosti uđe i u vaš dom. Bez foliranja, oni su broj jedan za asfaltiranje, asfaltna baza Profi Put. Ako želite da imate gurmansku uspomenu trajnu, svratite u etnokafanu Dušanov konak u Donju Jajnu. Braća Dimljene Srbi, sestre, Dimene Srpkinje Sunčani, kvarcovani, preplanuli čađevi, kafeni, kaki, zatamljeni, ladovina, zamračeni, nijansirani, zagaziti, koks, ziftovani, prikadeni, albino, antracit, Srbi, favela, nagaravela, čavela, romski četvrt, gypsy town, cigojne, besijok, žitan, arrondisman, kvartijere, cingaro, barrio hitano, cingani, kisinikija, što rekao brat Indir zvani crni džung, 101. Indijsko koleno, moj beli druže prala mio, ne veruj na siske dok su u praslućetu. Širom otvorila lese da smesni proizvodi napunite kese, prerada mesa MP Đorđević u Gornju Jajnu, Home Centar Vera, carstvo bele tehnike, brenda lata, kompjuter i električnih skutera, među prodavnice nameštaja najhits salon Dits u Leskovac sa restoran i samoperionicu za kola. Najlepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad, telefon 063 467 707. Postoje šumske vile, a ova je čisto domaća, nije strana i zove se Vila Jana u Veliku Kopasnicu, 4 km od star autoput. Društvo za zaštitu na kitovi. Ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na tutku, na tutci, što rekla Duda Piroćanka na przdor, Aca Piroćanac ispravio pzder ili pzderka i odavno smo postali brend u naš Cirkusland. Po Nišavu plovi Galija, a po nebo Kulić Mija. Cirkus M plovi na regionalni radio Bela Mi, valovi, talasovi, na mnogo megaherci, megatrefovi, megapici, megakare. Štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gejzerišemo, fontanišemo, šliskamo, počliskujemo, ušliskujemo, našliskujemo, prskamo, rasprskavamo, prštimo, zaprašujemo, petardujemo, vatrometujemo, žižičimo, zavarujemo, autogenišemo, letlampujemo, varničimo, šmelcujemo, kurclusujemo, zakucujemo, nabivamo do kraja, ekser se nabiva do glavče, a što rekao deda Pejča zvani Freud, kad nas on odi zapad, samo istok vidi kako nam ispadaju oči. Specijalan pozdrav za najbolji putnički prevoznici na jug Srbije koji su odavno ušli u Evropu od napred Neurikverci, koji se vraćaju tud za Dinamiku Ekspres iz Leskovac. Poseban pozdrav za Batanešu i svi ostali vredni šoferi i momci, tamo se valjda Bata Miloš nalazi u garažu, a i vozi, boga mi, i Igor, normalno, i Babarače, i poseban još jedan specijalan poseban pozdrav za moji verni slušalci iz Lipovicu, za Maru i Novicu Mladenovića, a da pozdravim inspektora Nikolu i policajca Trajčeta iz Leskovački MUP Sever, to je tamo vatrogasni dom, i da kažem Vlada Fiš ribarnicu Ančiki, to su Bata Vlada, Marina i komplet familija. On je juče i ovi dani ispržio je preko 100 kila ribe za Sveta Petku, da kaže kao malte ne kao za Svetog Nikolu, to je bilo, dakle, slavilo se juče, baš jer je bilo posno i baš je, i evo, odgovarajuća pesma. Vi vrlo pažljivo slušate emisiju Cirkusem na regionalni radio Bela Mi.
I pošto emisija ide uživo, direktno u etar, u Teslin munjovod, radio spiralni strujotok, radio strujni lavirint, radio munjotok, možemo da ostvarimo direktan kontakt, normalno preko telefon, da malo telefonaniramo ili telefonanišemo. Broj telefona na koji možda se javite je 018 pozivni za Niš, pa onda 257-122. 257-122. Pozivi ne naplaćujemo, tako da džabe, džabe. Tako da možete slobodno se javite i da ispričate šta vas je to toliko lepo. Šta vam se desilo, dobro juče slava, to pola Srbija bilo na slavu, pola slavilo. Alo, dobar dan. Zdravo šampione svetski. O, šampione takođe svetski. Pa sad si bio srpski, sad si postao... Sad nisam postao svetski. Sad si postao, o danas. O danas, evo, pišem, svetski šampion od 28. oktober. Odnosno jučerašnji. Jučerašnji, od seta petko, od 27. Jučerašnji dan je najbolji za svetski šampioni. Pa tako je. Inače, kako si? Šampione, da kažem da sam dobro. Nikad bolje. Ču izlazim, da bome, da nikad bolje ovo. Fantastično. Prosto, ovo lepo vreme, pazi, gleda nas onaj od ozgo, kaže, nema drva da trošite, da se gre, ne. Ma nema, to je kazna, stvarno. Eto, vidiš. I rodilo. Doduše, kruške, bre, nisu rodile nešto, svi se žale nešto. Ništa ovu godinu nije rodilo, brate, pogotovo grožđe. Ni grožđe, a? Čekaj, kaj sije nisu bilo uopšte, ali tako beše? Ma nema ništa kakvi. Eto, nešto, vidiš, svaka godina si ima neke... Ovi dva meseca, proletna, maj i april, su uništili sve vode. A, da, beše grozno vreme. Ma i hladno bilo. I hladno jeste. I šovito i... Zato... I tamo biljke bile u cvet, ono ih uništila hladnoća i džabe. Pa, džabe, pa to je. A dobro, dobro, bit će bolje. Ne damo se mi. E, džabe, samo nije kod babe. Kod babe li se nešto plaća? Pa, mora se plaća. Znači, babe neće, nema džabe. Svude, džabe, samo nema kod babe. Eto. To je to. Pa šampion ima li neki vicić onako, ovako, oktobarski? Kaže, dolazio seljak kući, žena mu kaže, dolazio je neki čovjek i pitao, da li se ovde proveru magarci? Aha. A on je ustane, pogleda, pa pita, a šta si mu ti rekla? Pa rekla sam mu da nisi kući. I on neke pitali se, jel može? Da može, može. Šta misliš, kako terorista iskazuje ljubav devojci? Kaži. A? Kako? Eksplozivno. Pa, uhvati je za obe ruke, pogleda i kaže, hoćeš da ti skinem avion sa neba? Ima još jedna, kako je nastao točak, šta misliš? Kako je nastao točak? Točak. Da čujem. Pa onaj glumac što se zove Chuck Norris, znaš. Aha, dobro. Pa napravi kolu napred i publika se oduševi i kaže točak, točak, točak. Eto. I nastao je tako točak. Eto, sad imamo još jednu informaciju više. Kaži, brate. Pa to za Chucka Norrisa. Za točak, za točak. Da, bome. Kako li bi Chuck Norris prošao na izbori kod nas, šta misliš? Ne znam, brate, bilo bi točak. Točak u rikvrc. Točak u rikvrc, to bi ga napravili bi ga na kockicu. Ma, kaki, beži. Kaki, točak. Upočili bi ga za točak. Šampion je živ bio. Važi, pozdrav, prijatno. Oni ne pakuju rtiju mesa i kod nje vaga nikad ne vara. Marinković mesara, radionica za preradu, mesa od stočna telesa, klasičan mesarski mlin, unavalin, obalja vigoveda i telci, i za crnci, i za belci, a veprovi prasice pretvaraju nekoliko vrste kobasice, pa butke, polutke, fileti i kotleti, bifteci, čereci na rez sa svem koski i bez. I svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Prodavnice su u Leskovacu, Ivana Milutinovića i Kotričko mlin, a kancelarije u Navalin. I telefon 016 732 407. I njihova parola glasi
Klin se izbija sa klin, a koske u navalin. Mesara Marinković, telefon 016-732-407. Mesara Marinković, u navalina, gazda Novica sa dva sina i deda Zoran. Kad se to stane bez teks, pa kad je dobar seks, a da bude još bolji i da se više puta ponovi, tu je za vas Sexy Shop, vaši snovi. Ima svašta da se nađe, za stari i za mlađe, za erotičan donji veš, samo treba da ga istreseš, iz novčanik, vrlo malo keš. Sexy Shop, vaši snovi, u Beograd, tržni centar, Banjica, telefoni 011-36-70-756 i 069-36-70-756. Imaju neveštačke seksi stvari, ako vam se lični aparat pokvari. Crni, beli, tanki, debeli, da ti se žena s komšiju ne veseli. Tvrd, lakovan, diskretno spakovan. Stiže u neprovidnu kesu na vašu kućnu adresu. Sexy Shop, vaši snovi, u Beograd, tržni centar, Banjica. Telefoni 011-36-70-756 i 069-36-70-756. Sve ima na sajt www.vasisnovi.com. Sexy Shop, vaši snovi, u Beograd. 257-122, pozivni za Niš 018. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Da li se halo čujemo? Halo. Halo, dobar dan. E, Mio, zdravo. Ovde žive penzioner, selo Gornja Korisnica, kod Bele Palanke, znači pišem pesme, pa ajde ko... Žile, kakve pesme Žile piše? E, sad će ti Žile kaže. Ovo je napisana pesma u Ekvatornoj Gvineji 2003. godine. U Ekvatorskoj Gvineji, tako je. 2003. godine napisana. 2003. godine. Šta si radio tamo ti? Pa, tamo sam vodio neku mehanizaciju i tako dalje, tako dalje. U italijanskoj firmi. U italijanskoj firmi. Žile, pa jel nisi na italijanski pisao? Ne. Ne, no, preveo si, dobro. Jeste. Čekaj, jel to erotične pesme? Nije, nije, nije. O, ja više piše ovako ljubavne ove... Ljubav, pa to je erotika, ljubav je... Jeste, jeste. Pa da, bome. Kad go ono Soči skidaš, jel tako jeste to? Erotika a, čista. Kaže, jeste, skida me Soči. Da, da li mogu da... Ajde, Žile. Kaže, često se budim noću, jer imam noćne more, satima ne spavam i tako sve do zore. Mislim i lutaju svuda i ne znam gde sve stignu. Kad god kroz ložo pogledam, stalno je mrak, stalno je tmina, jer nema moga sina. Njegove slike stoje na zidu i stalno mi se smeška i samo čujem njegov glas, tata, vrati se tata, tuđina je teška. O Bože, daj nam sreće svima i daj, ne daj da niko nikada suze lije i nikada u životu ne ostavljate svoje najmilije. Mio, molim. Ajde, jesi čuo za ono, ajde jedan fazon da ti ispričam. Ajde. Znaš kad je Pjedoćanca jurio crno kuće? I? On begao, begao, mu reče daj da se okrene, možda me više ne juri. Kad se okrene, juri ga belo kuće. Aha. Lela, reka, jurilo se na majicu, sad će bude beganje. Mio, hvala ti što, evo, pozdravljam sve dobre ljude. Žile. I tebe i Mikija i tako sve. I hvala vam što mi... Eto, imam ja puno pesama, imam stotinak pesama. Važi, Žile, će nam se javiš opet pa će ispričaš. Važi, hvala. Ajde, živ vam, bio. Hvala, hvala, živ hvala bio, pa se čujemo. Tako je, Mio. Važi. Za svi dimnjaci, zapušeni, zapušteni, godinama ne pipnuti i novi stari, tu su niški mašinski odžačari. Firma Rotoklin. Dakle, ako vam se dimnjak od čađ igar na duja, dolaze odma. Ne može ga spreći ni super ćelijska oluja i pokrivaju ceo južni region. Firma Rotoklin i telefon 065-49-222-72. Mašinsko čišljenje dimnjaka bukvalno da bude ko nov, bez prašinu i penjanje na krov. Ma čisti i čunci, šporeti, skare i to sa svim, sve što ima veze sa dim. Firma Rotoklin iz Niš, ali za ceo južni region i telefon 065-49-222-72. Niški mašinski odžačari.
Postoje šumske vile, a ova je čisto domaća, nije strana i zove se Vila Jana. Ispred krdelicu veliku kopašnicu, 4 km od star autoput. Vila Jana, sa 32 deluxe apartmana. Mogu komotno da stanu 100 gosta, a sala za proslave može da primi čak gosta 300, a tu su i tri bazena gde je voda izvorski čista, plus veliki parking. Vila Jana u veliku kopašnicu. Telefoni 063 344 480 i 065 27 46 647. Dakle, zbog dušmani, oni znani i neznani, ovo je priča o fantastičnoj Vili Jani u veliku kopašnicu. Raj za odmor i rekreaciju. Vila Jana u veliku kopašnicu. Telefoni 063 344 480 i 065 27 46 647. Vila Jana. Ako ste rešili da sredite sve, i moleraj, i stoleraj, pa fasade na kući, zgrade, tačnije za bilo koju gradnju, adaptaciju ili sanaciju, za potpuno zvučnu i toplotnu izolaciju, od prvu ploču pa do zadnju, oni vam nude stiropor i knauf ploče, sistemi za suvu gradnju, logo s trgovine, plus boje i lakovi, samo dođeš i biraš da ofarbaš i lakiraš. Nalazi se odmah preko put Makovu pumpu, druge u Knjaževačku 7, Donja Vrežina, treća preko put glavni ulaz u Pantelejsku crkvu, a stovarište je pored kružni tok od Kape Dom. Telefon 018 45 60 977. Logos trgovine, plus imaju i laminat, OSB ploče, Lexanu sve boje, sobna i sigurnosna vrata i šrafovska roba, plus svaki mesec akcija i stalni popust za majstori, plus kupovina preko internet, plus ogrevni materijal, bukov pelet i drveni ugljeni briketi. M su ponis robu do vr, M su najeftini u region i telefon 018 45 60 977. Logos trgovine. Sve za gradnju. Kupite u Logos radnju. Telefona 257122, pozivni za Niš 018. Kad sam već pominjao Leskovac, jedan doktor iz Dom zdravlja mi ispričao, neću ga imenujem, i nema veze sa onaj trač što je kao mamograf naopako instaliran, to su neke zloće verovatno izmontirale, sad veštačka inteligencija može sve. Pa kaže taj doktor, neću da ga imenujem, ima veze sa slave, ovako kaže, dešava se u jedan medicinski centar, neće da ga imenujemo, i kako je sad potrajalo ovo lepo vreme, ono se medicinske sestrice iznakitile na prozori ko veš po terase, i tako prolazi jedan mlad doktor pored prozor, a jedna sestra će mu kaže, doktore, imaš li cigare? Ovaj izvadi paklicu iz džep, a druga će kaže, može na kaficu da svrnete. A treća od drugi prozor će kaže, nemoj doktore da ideš kod njih, sve će ti ispuše. Pozivni za Niš 018. Halo, dobar dan. Dobar dan, Čika Mio. Dragan. Dragan. Odakle? Dragan je malo glasnije. Kažemo odakle, Dragan iz... Iz Tešicu, verovatno. Pa da, bre. Tako je. Pa da, Dragane, prasići? Prasići isto. Isto. 470, 450 na veliko. Znači, tu je cena. Ne mrda? Ne mrda. Sad će mrdne, pošto sad, juče je bila slava posna. I Mitrovdan poslan i to. Tek tamo Sveti Vrači 14. Sveti Đorđe 16. Moj Sveti Ranđel 21. To je masno i tu će skočiti cena sad. A moj Sveti Đorđe isto, Đurđic. Ti si 16. Da, vam je 16. Dobro, idu izbori, šta će radimo? Pa će biramo, valjda. Sada biramo. Pa merlinke neke tako, ko si koje voli plavuše, crnke. A, to li bi se. Pa da, vam je pa. Ono najbolje ženske, znaš, kao da biramo mis. Znaš, ono je onda, one prošetaju onako prvo, onako obučene, posebno.
normalno bikini, znaš, ne tangice, ovo. I mi sad gledamo. I na kraj? Biramo. I na kraj nam ga zavuče neko normalno. Pa dobro. Kao, kao što bilo. Mi imamo žensku gradonačelicu. Ima Kruševac, ima Vrnjačka Banja, Užice, sve ženske. Sve ženske? Tam, eto tamo vidiš. U Leskovac, muško, u Vranje, u Pirot, to... U Leskovac nije žensko, Leskovac je muško. Muško, bre, kažem. Već ovaj godinama. Vlada, pa koliko vlada ovaj gradonačelnik? Dva mandata. Nego ga iskraćuje Vučko. Skraćuje ga malo sad, znaš. A dobro, pazi, ja ne znam da li će da vraće ono da si narod bira gradonačelnici po gradovi, razumeš, neposredno. Ne. Ne, da ga bira Beograd, razumeš, nego da se mi sami izađemo pa. Pa to teško da će bude. Ej, kad je u Niš trebala si izabere gradonačelnica, mjesec dana pre toga se znalo. I ona gostuje, on bila je načelnik Nišavskog okruga i gostuje na televiziji, pitao je da li je stvarno. Kaže, ne znam. Ma dobro sad. O, pa sad, to su male tajne. Velikih majstora kuhinje, je li tako? Da. Tako. Ali vidiš, ali samo naša gradonačelnica nije podnela ostavku, mnogo se plaše. Ma ti, ja mislim da jeste, nego slušaj, nego ovo, što pa svi da znaju, ajde, za što pa drag? Na proleće da bude glasanje, ali gdje sad se bude ovo tamo? Ja, sad, ne znam, pa još nisu raspisani izbori. Pa u četvrtak raspisuje, čuo sam. U četvrtak, viš kako se ništa nemo sakrije, majkom, sve se sad. Ja, ekrna. Bata Dragane, da si mi živi zdrav. Pozdrav, bravo. Jedno pitanje za svi. Gde tu ima obe tri? More četiri. Mala pomoć. Šta se rimuje sa Lal Vera? Pa Home Center Vera. Carstvo bele. Tehnike, brend alata, kompjutera, električnih skutera. Home Center Vera. Sve za svi. U prodavnici 4+4. 8 ranje da ih posetite, vreme je zadnje. U Leskovac, Vlasotince, Vranje i Sadu u Niš. I to preko put glavnu poštu. Alal Vera, Home Center Vera, telefon 064-80-33-922. I došlo doba da se nešto moderno tera, cela flota električnih skutera, 60 km vozenje sa jedno punjenje. Home Center Vera, carstvo bele tehnike, brend alata, kompjutera i električnih skutera, telefon 064-80-33-922. Home Center Vera. Ovo što ću vam sad kažem, vi slobodno širite na sve strane. Gde je to carstvo dobre hrane? Na vašu sreću radi svaki dan Prestiž restoran u Leskovac. Apetit će odmah da vam skoči jer tamo se jede duplo i sa usta i sa oči. Profi, konobari i kuvari su glavna faca. Uvijek se sve u slac pojede, ništa se ne baca. Prestiž restoran u Leskovac, telefon 066-255-150. Ambijent prelep, prostor ima baš dosta, tako da komotno stanu do 130 gosta, a pravi se, sređuje se i sprat gde će bude mnogo više prostor. I ogroman parking, pogledajte njihov sajt, a uživo je lepše nego na fotke. Prestiž, restoran sa renome, pa izvolve, u Leskovac, telefon 066-255-150. Prestiž. Dva, 257 122. E, sad ovako imamo da ispozdravljamo, ali prvo da vam ja pročitam još jednu ovako jednu mnogo lepo jednu seksi reklamu. Kaže da se ne bi prazna slama mlatila, ko ima najkvalitetnija i najlepša kupatila, istina je tu, nema laža, najbolje keramika Leskovac, vaša kućna plaža, sve za kupatilo, kupatilo za svi, jedini proizvođač u Srbiju i bivšu Jugoslaviju. I kaže, Tihi okean može lako da pređe i onaj ko nije more plovac u bilo koju kadu keramike iz Leskovac. I ja sada ovako,
jedan specijalan poseban pozdrav za vlasnike hotela Park, za Božu i Andriju. Normalno pozdrav za Acu i Pecu, tamo i za svi majstori koji se trenutno nalaze tamo. Pozdravi za porodicu Bukova, za Slavicu i Bratislava. E, za Andrijanu Mladenović. Milenković, Andrijana Milenković, kao Ana Milenković Rakić. Znači, Andrijana Milenković kaže pozdrav, to sad ja treba da ga ovako, no pečena baka i najbolja majka Maja i njene vredne koleginice Rače, Viki, Vesna, Gaga, Jaca i Goca, i su zaslužile pesmu. Vi vrlo pazljivo slušate emisiju Cirkusem na regionalni radio Belami. Ja sam Ija Kulić, preko puta mene Miki Bukovac, a broj telefona na koje još uvijek možete slobodno da se javite 257-122, pozivni za Niš je 018, pa onda 257-122. Halo, dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Dragan. Dragan, još jedan Dragan? Da. Odakle, Dragane? Iz Niša. Iz Niš? Da. Dragane, iz grad Niš? Da. To opevanje u pesmu, Goran Bregović je opeo, grad Niš. Da. Jer je služio vojsku. Da. A Piksi u Leskovac? Upravo, ni, on je... I on je Dragan. Piksi iz Niš. Da, ali je služio vojsku u Leskovac. A služio u Leskovac. Pa da bome. Pa hoću kažem sve Dragani. Sve Dragani. Eto. Dragane, ima li nešto da vas je nasmejalo na kolu? Muški. Gospodin Mio. Da. Da li može jedan vic? Kako da ne, izvolite. Bio mali Perica. Dobro. I bio je Isus u školi. Mali je bio. Mali. I sa učiteljicom pošao na ekskurziju. Mm-hmm. I padne veče, treba se spava. I on kaže učiteljici: drugarice, učiteljice, ja sam navikao da ostavim mami prsu u pupak. Ona se malo nečkala, pa hajde. Dobra duša. Dobra duša. Posle neko vreme i ona kaže: juh, Perice, pa to nije pupak. Pa je ovo, nije prs. Ma djalo je Perica, daleko je on dogurao. Bezobrazan. Daleko je dogurao taj Perica. Da. Daleko. Izvinite što sam vas patetirao. Ništa, taman posao, Dragane, javite se opet slobodno. Prijatno. Prijatno, živi bili. Ako želite da imate gurmansku uspomenu trajnu, svratite u etno kafanu Dušanov konak u Donju Jajnu. Rolovana junetina, rebarca, mućkalica, repovi, ribice i čorbice. I kad jedan put odete tamo i probate jela sva ta, će vas tera da dođete pa. Etno kafana Dušanov konak u Donju Jajnu. Telefon 064 10 83 915. Znači, da bi u gušu ekstra domaći specijaliteti metno, tu je Dušanov konak kafana Etno u Donju Jajnu. Sve je kod njih vrhunski i prvoklasno, sočno i slasno, a ima i da se popije, da se pun stomak umije sa original domaća vina i rakije. Etno kafana Dušanov konak u Donju Jajnu. Telefon 064 10 83 915. Dušanov konak u Donju Jajnu. Naš broj dalje isti 257-122, pozivni za Niš 018. Ja da iskoristim priliku, kaže za Pecu i njegovog brata Igora: pozdrav za porodicu Pavlovića u selu Čubura i za sve njihove radnike koji rade na izgradnji etno sela Pavlovića u Čuburu. To će stvarno da bude prelepo, oni imaju i svi svoja vina i ovo ono, stvarno
će da bude ono što se kaže na svetski nivo. A pozdravili ja Pepi iz Grajevice? A mi nisam. Ta bre, evo da ti pozdrav za Pepi iz Grajevice. Pa Pepija, dobro, tu sam se setio za Pepija, pa tamam posao za njega da zaboravim. Međutim, jedno društvo, evo poslali su, dakle, šaljite poruke i slike na Mikijev Facebook profil, to je Miki Bukovac, da vome, i tu šaljite poruke i slike, sve što mislite. Evo, stiglo jedno društvo, lepo, društvo, to je kuglica od tehnički pregled Focus 016 u Leskovac. Pa pečem neko prase, sad ne znam povodom čega se peče to prase. Kaže, izvole na sveže pečenje, veliki pozdrav od Ristu, Kiću, Stefana, Ljubu, Nikolu i Laneta. E, ali nisu rekli koji je povod za ovo. Tomu keramičara pozdravimo li? A, kaže, pozdrav za mog druga Mikija i brata Miju. Može li tamo majstore za Tomo majstore za najbolji keramičar. A, Toma majstore, Toma keramičar. Eto, lepo. Ovo što će donese 200 evra, to neće pročitamo, da bome, da tamam posla. I samo da vam kažem, da vas ovo, pozdravili bre Danijelu i Bobana u Beč, nisam, eto. Pozdrav, veliki pozdrav od srce, sa poljubci, normalno. Samo da vam kažem, da je, Beogradski sajam je u toku, Beogradski sajam knjiga je u toku i tamo je promocija jednog strip albuma, karikaturalni strip album Pop na 48 stranje, to je izdanje, firma koja je to odštampala je Forma B Comics, autor, zamislite, ja, Mija Kulić. Dakle, to je Forma B Comics iz Beograda, strip, karikaturalni strip album Pop na 48 strane, tvrd povez. Možete da naručite na telefon 063 567 111. To će kod Mikija Bukovca da izađe na njegov sajt, na njegov ovaj Facebook profil, pa onda možete da naručite, da vidite kako umem da crtam. Prosto, neverovatno, umem i da crtam i da se... No, umem da pevam, eto, to je jedino. To ne mogu na Zdravka Čolića da nikako... Dobro, on ne zna pa da crta, ne zna da ovo sad. Nemo svi sve da znamo. A ima neko ko sve zna, a? Neće ga pominjamo za temam posla. Daje se na znanje. Na svi koji hoće da unoprede imanje. Ko prvo, ekstra pepe vezivo ili kanap za baliranje i blagosigarčici, nove folije za plastenici, Bane Komerc. I nešto novo, najnovije, jedino u Srbiju. Prva domaća trosoljna folija do 14 metra širinu sa najskuplji belgijski aditivi Ampacet. Bane Komerc, Kumarevo, odmah do Leskovac. Telefoni 016-294-821 i 296-821. Plus, ako neko želi prvoklasne vreće, polipropilenski ili mrežaste, manje ili veće, da su u njih kukuruz, pšenica i povrće meće, zna se kuda će, ni desno ni levo, već pravac u Kumarevo. Odmah do Leskovac, Bane Komerc, telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc. I kad sam već pominjao plastenici i sve, specijalan pozdrav za poljoprivredno gazdinstvo braća Stojković u Navalin, a poseban pozdrav za tatka i ocu Crnog, dobro sad nije više, ali to iz mladosti nadimak. Pozdrav za njegovi svredni sinovi Vladu i Miljana, za da samo da vam kažem, stvarno što imaju paprike, babure, pa ono, ako hoćete da punite one babure, pola kilo meso ujedno stane, pa sad vi gledajte, dve paprike, kilo meso, i koji će to da izjede, ali dobro, i imaju fantastičan krumpir, beli i crveni, sa vlasine, direktno sa vlasinu.
Pa sad vi gledajte šta je, kako oni kažu, organska hrana, nebe, prirodna, priroda, priroda. Znači, Pepija sam pozdravio, nemoj zaboravim slučajno. Stigao mi jedan Viber pis od mog prijatelja brata Bucu. On je inače držao najbolji kafić u Niš, Adut u podzemni, pa kaže brat Buca, dečija usta, šta sve naši mali genijalci, za razliku od velike genijalci, mogu da kažu, a da se niko ne naljuti. Pa slušajte, kaže, mnogo sam se uplasio kad se mama razbolela, mislio sam da će tata da nam kuva. Pa onda kaže, ja se ne svađam sa roditelji, nisu moj nivo. Pa kaže, kad se mama posvađala sa tatu, prvi put sam video leteći tanjili. Ja sam čudo od deteta, a i tata kaže da nisam normalan. Ne znam koliko imam godine, to se stalno menja. I za kraj dečija usta, moj tata je odlašao na selo i on je video konja i klavicu uzivo. Posle sreće to svakodnevno, tako da ništa nije. A, kaže, pitalice, skitalice, kako je nastao snežni čovek? Kad pređeš 50-u, a doktor ti kaže da staviš led tamo gde te boli. Eto, ledeni čovek. I još jedan kaže, kako to? Da ženske imaju gaćice, a muškarci gaće, a one imaju veće dupe. I leskovački pozdrav, da mi ga puno pozdraviš i da mi ga cuneš. Nešto skroz novo i veliko, puno sa robu, ko pčelinje saće, salo namješta, dit, sve čisto domaće. Ako nešto vredi da se vidi i poseti, da se na licu mesta Evropa oseti, tu je za vas glans nov salon dit, kod bivši Jug Ekspresa, podno hlađenje. Nema još grenje, hlađenje! I sa restoran i samoperionicu za kola, telefon 063-499-272. Dic, svi kohipnotisani zure u njihove ugodne garniture, kuhinje, sobe, jastuci i tepisi, a čak ne možda ga preskoči ni Rambo, njihovi najgolimi kraljevski kreveti Jumbo. Dic, Uleskovac, telefon 063-499-272. Među prodavnice nameštaja Najhits, salon Dic. U Leskovac. I vreme za jednu stvarno lepu pesmu za čekaj, smo pozdravili Miki, a jesmo. A da, stigla je poruka od ovamo Fokus nekretnine iz Leskovac. Nema za pečenje prase, nema poseban povod, ovo je godišnje druženje. Eto, kako se mi ve prosti ovi južnjaci glupo družimo, vrtimo prase, to da se bez veze. Što ti idemo na suši, na prase suši, ali da bome, će ostane bez uši kad se ispeče, ali repić, ko, onako uvrten repić, i ono, koga, Miki, pozdravimo li našu koleginicu Andrijanu Milenko, da pozdravimo i njenu majku. Nije toponica, ovo je duševna perionica, radio rasonica, Cirkus M.
Plove patke preko Savu dok su Savu ne za glavu ili plovi patak preko Baru nosi pismo na kljunicu. Pisao mi Bataneško, moj dobri bivši komšija. Kao prvo, čestita srećnu subotu, srećnu suboticu, srećnu nedelju, srećnu nedeljicu, ponedeljak, utorak, srijeda. Lično mi je uručio gomilu aforizme, ali to pre nego što se preselio. Pa kaže, guslo gudilice ili ti narodne mrsomudilice. Sve što je lepo, kratko traje. Godišnji odmor, seks, plata, vredan muž, žena koja ćuti. Brzina zvuka je stvarno relativna. Ono što su ti roditelji pričali kad si imao 20 godine, čuješ tek sa 50. Zašto je Jovana Jeremić u svoje emisije... Zašto se Jovana Jeremić u svoje emisije oblači kao prostitutka? Kad bude Spider-Man, će se oblači kao Spider-Man. Kaže... A morao je da zapali cigaru u Ikeu da bi ga izbacili, jer 2 sata nije mogao da nađe gde je izlaz. U jedan vegetarijanski časopis je pisalo, kad posolite ananas, on postane slađi, isto tako i jagnjetina. Eto, to su bile guslo gudilice ili ti narodne mrso modelice. A broj telefona na koji još uvijek možete da se javite 257-122, pozivni za Niš 018. Da li može da se podigne ceo grad na njivu? Može ako imaš građevinsku operativu. Pešić Invest, da nema više živci, kidanje, tablete, gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje. Pešić Invest, samo ga pozovite na 069 60 60 60 i dok vam na uvce sviraju šlageri, oni pripremi teren sa bageri. Pa separacija, ćefti pesak, ćef šljunak, pa švalerka, šalim se, betonjerka i direkt prevoz beton sa mikseri. Pešić Invest, palivene betonske kocke, original kao Lego se ređa same, palivene cevke za šahti septičke jame. Pešić Invest, telefon 069 60 60 60. Pešić Invest, sve za građevine. ...257-122, pozivni za Niš 018. Halo, dobar dan. Poštovanje, gospod Mio, Mr. Zof pri aparatu. Mr. Zof? Jes. A, Mr. Zof, da li vas je nešto nasmijalo skoro ovako? Baš onako da padamo, ba, jao Bože, što se nasmeja. Pa, so, do duše, neki vicevi, na primjer, su me nasmejali, što mogu neki da kažem. Neki vicevi? Koji? Ili, pa... Ovako neki nije... događaj, onako nešto. Pa nešto statično, sve nekako se forsiraju ovi strani praznici, tipa Halloween je sada sledeće nedelje. Jao to, sad li je to, noć veštica, a? Ta, ta. Au, i sad, sad šta je, traži tikve da pravim ono, da se da, čeve. Da, da. Ako procediramo Amerikance, takmičenje u lepom izrezbarenju tikava. E, pa ono, slušaj, ono ima malte ne onaj, da ne kažemo, u skupštinu ko švedski sto. To nije daleko od istine. Maju, oni će to da slave, mislim, moraju, to je trendovi. Slušaj, gledamo vi iz američke ambasade sve ko šta prati, kako prati, ne, je to tako jednostavno. No dobro, moramo da budemo u toku, mi smo još uvek tradicionalni ljudi. Mi još uvek idemo uzvodno. Ej, to je tačno. To je tačno, sve, da ne bi rekao uz onu rabotu. Htio sam da podelim jednu duhovitu, gramatičku... izreku da ga nazvam, više upitnice. Da, čujem. Ako je žena imenica, da, a ljubavnica zamenica, da, šta je onda komšinica? Filozofsko pitanje. Jeste. Ja, eto, stari Grci o tome nisu, filozofi nisu razmišljeni, znači imali bi odgovor. Pa tačno, mislim...
Ovi naši filozofi to ne možda shvatni, nema to. Nisu dotle došli. Ono je to, ako može nešto da se mazne ovamo namo. Da. A što se tiče ovih lepota, to niko ne interesuje. Nema kakve. Prirodne lepote, posebno ove naše domaće, prirodna bogatstva domaća. Ako može da se otme, da se uzme. Je li tako? Da se privatizuje. Pa, da, samo u neku korist to da ide, a mislim ono, u korist više ljudi. E, pa to malo teže. Da? To malo teže, zato postoje minimalni dohodci, izmislili su sve, oni su, nema to, ne može ono, ti sam minimalni, ako možda, ili sam minimalnu penziju, ako možda preživi mjesec dana, recimo, taj što podržava, taj što donosi taj zakon, ja mu skidam kapu. Dobro, su malo dublje teme, ali da, definitivno nije baš svima idealno. Ma, gde idem? Gde, ali dobro, eto, opet, ali dobro. Sve teče, sve se menja, osim politiku, to je, nema, to je... Tako je, Mr. Zopf, živ bio, pa se čujemo. Bože, pozdrav. Bravo. Da je mala, nije mala. I ne, da se Scott Scala rešila da sa mušterijima saradnju sjajnu dugotrajno nalazi se u Gornju Jajnu. MP Đorđević širom otvorila lese da smesni proizvodi napunite kese. Sabrendirano roštilj meso, suvi vrat, kulen, domaću kobasicu, slaninicu, šunku za picu, pečenicu, za odrasli i dečicu. I mora da probate najukusniju čajnu iz Gornju Jajnu. A sve to možda kupite u Leskovac, ulicu 28. mart, 100% kvalitet, nema škart. Prerada mesa, MP Đorđević, u Gornju Jajnu, telefon u proizvodnju 016-286-834, a u prodavnicu 016-260-060. Plus usluga pečenje i brza hrana. Sve prirodno, ukusno i lako se vari, ko što su jeli naši stari. MP Đorđević, telefon u proizvodnju 016-286-834, a u prodavnicu 016-260-060. Prerada mesa, MP Đorđević, u Gornju Jajnu. Imamo jednu informaciju, 18. i 19. novembra manifestacija Caribrodska sušenica u Dimitrovgrad, kroz glavnu ulicu i u sportsku halu. Dakle, a 18. novembra uveče peva ko bi drugi nego Dragan Kojić Keba. Eto, znači u Caribrod, inače Dimitrovgrad, 18. i 19. novembra Caribrodska sušenica, to će da bude stvarno. Svi ste pozvani, 18. i 19. novembar. Halo, dobar dan. Dobar dan, mister Mio, da. Ko je to? To je Madin Crna Trava, imenjak od vašeg glavnog i odgovornog Vitko. Direktora. Da, tako Vitko. Je. Tako je, gosti Mio. Dobro, Vitko, kako starimo, sve smo manje Vitki. Sve smo manje... Onako, popunjavamo se. Pa jeste, ali majka priroda si radi svoje, ne slušam na nas. Nikako da shvati brovi glumci, ovi pevači, oće be da bude 20 godine cel život, a ne može be, neće priroda, džabe, oni silikoni, one zatezanje kože, ono, ko balon kad naduješ, one plastične lutke, ono, pa nije gosi mi od žabe. Kako nije? Debele pare oni daju za to, debele pare daju. Pa dobro, oni plaću debele, ali uzimaju debele pare, pa ne. Pa je, šta li će ti pevači to za 5 godina, ma za kaj 5 godine za manje kuće, kola, vile, pa zarađuje se debelo. Doduše plaćaju pore svi. Pa i Hasan Dudić je debele pare uzimao, sad traži nacionalnu penziju. Ko traži nacionalnu penziju? Hasan Dulić. Ozbiljno? On sam priča, ne zna koliko je pare potrošio i stanova i kuće. Jeste, a i sad doći nacionalnu penziju. Nacionalnu penziju zaslužio od ove države. Da. Spadnu na prosječki štap, ali znate da su mnogi
skupljali priloge da dožive starost i da se leče u... A ovako se sad razbacuju i pitanje ko će kako da završi. Nije to to. Baš tako, ništa se ne zna. Eno ga, onaj Rockefeller jedan umreo je u 100 i ne znam koju godinu, a možda zamisliš, od svoje 50. godine, kad je imao saobraćajku, imao je 5 transplantacije srca. Pa sad, ajde takav život poželi neko. Ma ja sam imao jednu ozbiljnu operaciju pluća i više se ne bi ni usudio. Ovaj, pazi, pa, zamisli, ma... 5 transplantacije srca. Pa to je mučenje. To je Isusovo mučenje. Samo što se Isus mučio. Samo Isus je otišao bez banku, on nije imao ni... Pa to on je... Prazni džepovi. Nije ni imao džepovi. To je broj jedan. A ovo sve sa džepovi, to... No. Ali pare su proklete. Proklete. Djavolska, kome su donele sreću? Na djavola. Alo? Na djavola su donele sreću. Pa nisu, ali... Kako on se raduje tako kad neko... Kako pa mu da, pa mu uzme, zna, pa to mu najveća radost. Pazi, djavolske robote, to je strašno. Ono pare, da su pare bitne, to se to štampani papirići najobičniji, ko to već što se pravi, što se štampa. Jesu bitne, ali ne u toj meri da odlučuju čovjekovu sudbinu i njegovo ponašanje. Napravili su da su bitne. Malo mu recimo 100 milijarde dolara, hoće još, pa šta ćemo? A pazi, a koliko ima plati njegovi upošljeni? Tu dolazimo do socijalizam. Pa ne bi on zaradio 100 milijarde dolara kad bi posebno plaćao radnike. Ma i da ih plaća duplo, pa bi opet imao toliko. Pa. To je muka. Samo ja da imam. Samo ja. Niko drugi. Ja. Ne, onaj što ima 40 milijarde, pa ne da je ljubomoran onog što ima 60, će crkne. Pa ne. Će crknu od muka. Ovaj kaže ima. To je Vitko. Ima 50-60 automobila, nije sposoban ni jedan da vozi. Pa ko će mu đavole? Pa a meni je dovoljan jedan samo da mogu njega da vozim. A kad ne mogu ni njega da vozim, ne treba mi ni jedan. Ko baš. Tako je. Ali ljudska sudja, ljudska posla. Tako je, Vitko. Da smo mi živi, zdravi, slušaj, samo zdravlje i unuci, ništa više. Vjeroćana se navalio na ogradu i ne da ruca plače, čupa kosu, čove Bože. Ne lazi prijatelj, komšija i tako dalje. Jele, šta je bilo, ma ništa, oni dalje plaće. Ma kaže, šta te muči? Ma ljove, ne može da dođe do reći da mu kaže. To je vijenje kuknjava, da ne kažem, na čist južnjački književi jezik. I na kraju, pa kaže, ma šta je bilo? Pa pade mi, kaže, burek u reku. Pa dobro, burek. Pa će kupimo burek i zajedno. Ne, ovaj nastavi i dalje da plaćete. A bre, dobro, evo ja ću da idem da ti kupim burek, šta si navalio, šta smiriš, ne petali da plaćete. Pa dobro, kaže, pa sa čim je bio, pita ga ovaj Bjelećanica. Mm-hmm. Pa vi kad sad, dete, bre. U džep. Jo. Sad dete mu pa burek u reku. Vitko, živ bio, pa se čujemo. Pozdrav. Hvala ti, gosti mio, svako dobro želim Zdravo. I vama i Bukom. Hvala, hvala. I mom dime jako, da, ajde vaš. Pozdrav. Specijalizovana prodavnica za sva Opelova vozila. Znajte se, Oniša, Boga, Mikom, Šiluko, Stalir, nudi isključivo originalni. Original GM, GM. Vaš je samo da im se s telefona obratiti ili da direktnu radnju svratiti, to je priča cela u vezi delovi za vašeg Opela. Original GM prodavne se nalazi u ulicu Stefana Provenčnog, broj 10, telefon je također original 018-250-770. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli. Original GM, ulica Stefana Provenčnog, broj 10, telefon 018-250-770. Original GM. Bal je bal, a original je original. Original GM plus delovi za svi modeli Chevrolet. Naručiš, daš keš i dobiješ plus specijalan popust za majstori automehaničari i za dileri za polovnjaci. Original GM. GM.
I pozdrav za mog prijatelja i brata Dejana Dekija Stojanovića, vlasnika čuvene firme Imperija Stojanović iz Leskovac, koja inače proizvodi vrhunske boje i lakovi. Deki se još nije oženio, ali je vrućko pritropalo, jer za Deki jedna pesma. 257-122, pozivnica Niš 018. Halo, dobar dan. Hoću Mio da se ženim ja, a me nešto mrzi. Kako može da... Ja nemam pojma. Kako može da te mrzi da se ženiš? Yes. Ajde te mrzi za seks, to razumem, to je velika obaveza. Ajde, to. Ali ženitba to baš veselje. A, jeli. Pa dobro. Pa dobro, sad. Čekaj da odgovorim onom dečku za, na pitanje za komšinicu. Da, za komšinicu. Pa sve zavisi od komšinicu. Aaaa. Ako je neka komšinica zgodna... Većinom su komšinice zgodne. A, pa ja nemam baš tako. Kako bre, Šojiću? Pa bila jedna komšinica, mnogo stara, jadna i otputovala na onaj svet. Tako da, ne. Eto. Pes, bez veze. Jel radiš ti nešto po pitanju javnog morala? Po pitanju javnog morala, evo, sad ćemo da se, da ovaj peticija da ide, da se javne kuće po celoj Srbiji, to mora. Evo, sinoć sam gledao jednu dokumentarni film, ne znam ko je ovaj kanal, nije bitno, ali Nemačka je u pitanju, i u pitanju su dokumente iz 1500 ili tamo neke godine, gde su bukvalno svaki grad je imao javne kuće, imao te javne radnice, drugarice koje su prolazile strogu kontrolu, i kaže da je čak car svuda kad je išao obavezno obilazio te javne kuće, ulazio u svaku i bio dočekan onako ko što treba, znači, ali to je javno, sve se znalo, nije se krilo. A što da se krije? E, pa zato se zove. I onda i šta falilo? I na te ovaj, drugarice, prostitutke, tamo zvali su ih kurve, zamisli. Ova, ne, dobro. Ne, pazi, to je jako pogrešan izraz za javne radnice. Jel da? Prvo, kurve, to je karakterna. To je karakterna, dobro. Da. To više paše se ovaj... To i peder, ono, to je isto karakterno. Jeste. Dakle, a kako treba? Javna radnica? Pa javna radnica. Da. A čekaj, pazi... Uslužna radnica. Moramo da unapredimo, pošto znaš li sad... Da. To je malo drugačije. Moramo javne radnike da upravo. E, pa sad slušaj, tu pa, stranu ne razmatram. E, pa pazi, tu zadnju stranu ne razmatram. Nemoj da misliš na ono što ja ne mislim. Da, dobro, pa javni sad. Radnici su za ovaj bake i... A žigola? A, pa normalno. A, misliš na žigola? Pa jeste, znači, pa ne možeš da praviš diskriminaciju. Da, ko je slušaj, znači, i... Da mogu i bake, jeste. Ne samo bake, bre, što i mladi ljudi, mlade devojke. Zna se ko... Da, zna, to lepo ode. To, slobodno izbor. I da bude internacionalno obavezno. Eto. To, mora da bude... Vrlo važno. I broj jedan, znači, pored lokalne, da bude i internacionalno. Apsolutno da pače. Jer tako? Normalno. Em ćemo, idućimo jezike, jer tako? Pa sad... Nećemo samo jezik da... koristimo za, mislim, ono, pa dobro, nego da razgovaramo, da učimo jezike sa jezikom, oko jezika. Pa sve oko jezika i tako. Šojiću, vidim ja sebe već kao ministra seksa, a gotovo. Ne, ja sam tebe postavio gotovo. Već za ministra, nego malo da se aktiviraš. To će radost da bude, možeš da zamisliš. Nemam, pa što hoći da ti kažem, moraš priuštiš ljudima i... Zadovoljstvo. Pa normalno. Ha, i pazi se kažem, to bi možda bio najveći prihod u budući. Pa nego? Nego? Znaš koliko bi skočile plate i penzije? Ma, i higijena, manje bolesti bi bilo, manje... To. Pa da. Manje zaražavanje. Da, zaražavanje. I manje švaleracije. Jeste.
nego nešto gledam, slušam te, ovaj, reklamiraš ove firme, baš mi drago, vidim imate sve, sve. To mi drago. Ovaj, da li su ti biznismeni da napravili neku svoju internu banku, će ulože pare pa da kreditiraju one koje će kupiti, a nemaju momentalno dovoljno keša, to ja mislim da bi se biznis unapredio bar trostruko. Dobro. Tako da to je mi moj predlog, pa sad... Pa to Dinkića da dovede, on je stručnjak za banke. A Dinkića? Ba njega, on je za banke majstor. Pa ništa bez Dinkića. Ba kak je? Ba, on je za banke... No, voli zna banke i sto banke i djet banke i sve on voli. Tako je. Ja sam Šojiću, bilo mi je veliko zadovoljstvo. Meni pozdravljam sve, tako pozdravljam naše kneza Peru. Živ bio, pa se čujemo. Svako dobro. Živjeli. Gospodine Šojiću, baš sam želala da vas vidim uživo. Restoran Grandi Konstantinov Konak Nevinik, elitni evropski stil, ali sa klasičan srpski grill, restoran izobilja i baš sve sa roštilja. A šta je specialitetno ovaj restoran? Ekstra dugačak ćevap, devojački san. Iza njega se već naglaša puće, jer je isto golem i na ladno i na vruće, plus dinstana teletina očetina, sve ispod sače, bez koske, čista kartinka, pa divljač, pa najbolja ovča kobasica u gradu. Dakle, svi 7 dana isključivo zdrava hrana. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grand i Konstantinov Konak na Vinik. Odloženo plaćanje na 6 meseci, plus popust za porodični ručak, za slavlje i veselja. Dođite i dogovorite se s Gorana, Acu i Seka Sanju. Znaju oni šta je nemanje. Telefon 065 47 87 257. I akcija. Svaki dan gotov ručak domaća jela za samo 150 dinara. Telefon 065 47 87 257. Pozdrav za kuvarice, Slađu, Snežu i Slavicu i najkelnera profesora za dualno obrazovanje, profesora mastera, mistera Batagradeta. A što rekao od Žeji, mrak, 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 pao mi na oči, ali svetlo su vaš domče odma doći. Bela ko bela tehnika i mali kućni aparati. Pored prodavnice u Niš, Vranje, Vlasotince, Bor i Aleksinac, prodavnica svetlost je stigla i u Leskovac, u Bulevar Oslobođenja 171, odma preko put Maderu. Toliko su jeftini od svi da svi kupuju kod njih i nikako neće uštediti ako samo u kući sedite. Zato pravac u prodavnice svetlost. Vredi da se uštedi. Neka deo svetlosti uđe i u vaš dom. Precizno bušenje i sečenje bez kršenja. Sve glatko teče kad dijamant buši i seče. Firma Dijamant. Buši i seku, tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku. Od 15 do 800 mm. Firma Dijamant. Super buško i super secko za beton. I telefon 065 99 00 300. Dijamant, super buško i super secko za beton. I telefon 065 99 00 300. I, dođemo li mi, bre, blizo, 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 primakomo se, što se ono kaže, mic po mic, mic po mic, ili što bi rekla ve snajke, radodajke, šlic po šlic, snajke, radodajke, starlete, gumenjajke, dole pokošene i orošene, a i starletani vazelinom podmazani, znači one stidne dlačice, to je daleka prošlost, nema stidne dlačice, vi ko vrđice one, evo da otišlo u prošlost, nema da glatko sve, ko pista, što bi rekao, kao glatke, ko pista. Da bi cirkus mogao da cirkus liše, da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli. Original GM, GM plus delovi za Chevroleta.
Od ponedeljak do nedelje ispunjavaju svaku gurmansku želju restoran Grandi, Konstantinov konak na Vinik i akcija. Svaki dan gotov ručak za samo 150 dinara. Nije sve samo u sreću, nego u pameti u Banetovu vreću, Bane Komercu, Kumarevo, odmah pored Leskovac, da nema više živci, kidanje, tablete, gutanje, oni imaju komplet sve za zidanje, Pešić Invest, za svi dimnjaci, zapušeni i zapušteni, godinama nepipnuti i novi, stari, tu su niški mašinski odžačari, Roto Clean. Da vam život, mislim seks, bude još bolji da se više puta ponovi, tu je za vas Sexy Shop, vaši snovi. U restoran Prestiž u Leskovac, apetit će odmah da vam skoči, jer se tamo jede duplo i sa usta i sa oči. Braća Suptini milicajci, sestre Puptini milicajke, a Radar Efendi, Radar Hanome, moji kamermani, što rekao da Stavra Ciceron, neurotičar gradi kule u vazduh, ludak se u njih useljava, a psihijatar naplaćuje stanarinu. Svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči nosi za gušu. Una Valina, gazda Novica sa dva sina, ide da Zoran, nemoj da vačetka vara, najbolja je Logos Varbara. Sve za gradnju kupite u Logos radnju, buše i seku, tačnu dlaku, mermer, keramiku i betonsku armaturu svaku, firma Diamant, vredi da se uštedi neka deo svetlosti uđe i u vaš dom. Bez foliranja, oni su broj jedan za asfaltiranje, asfaltna baza Profi Put. Ako želite da imate gurmansku spomenu trajnu, svratite u etno kafanu Dušanov konak u Donju Jajnu. Braća Dimljene Srbi, seste Dimljene Srpkinje, Sunčeg, Varda, Oni, Pravno, Žele, Dušan. Tunelski. Moj, što rekao brat Indir zvani Crni Džung, 101. indijsko koleno, moj beli druže, plala mio. Ne veruj nas iske dok su prslučaj tu. Širom odzvolila lese da smesni proizvodi napunite kese, prerada mesa MP Đorđević u Gornju Jajnu, Home Centar Vera, carstvo bele tehnike, brenda lata, kompjutera, električnih skutera, međuprodavnice namešta najhits salon Dic u Leskovac, sa restoran i samoperionicu za kola, najljepši pleteni džemperići za vaši psići, ručni rad, telefon 063-467-707, postoje šumske vile, a ova je čisto domaća, nije strana i zove se Vila Jana u Veliku Kopasnicu, 4 km od star autoput, društvo za zaštitu na kitovi. Ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na tutku ili na tutci, tu go šta ima jahači, tutaka, tutaka. I odavno smo postali brend u nas, Cirkuslendi. Po Nišavu plovi Galija, a po nebo Kulić Mija. Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, valovi, talasovi, na mnogo megaherci, megatrefovi, megapici, megakare, štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo, gejzerišemo, fontanišemo, šliskamo, podšliskujemo, ušliskujemo, rašliskujemo, a prskamo, rasprskamo, prštimo, zapršujemo, petardujemo, vatrometujemo, žižičimo, zavarujemo, utogenišemo, letlampujemo, varničimo, šmelcimo, kurčusujemo, zakucujemo, nabivamo do kraja. Ekser se nabiva do glavče, a što rekao deda Pejča zvani Freud. Kad nas on odi zapad, samo istok vidi kako nam ispadaju oči.